Knjiga Trkači na duge pruge Maje Trifunović netipična za ostala naša izdanja domaćih pripovedača u koje se 10 glavnih junaka postepeno uvode i prepliću iz priče u priču, predstavljena je beogradskoj publici u četvrtak 28. novembra u Delfi kafeu u Studentskom kulturnom centru. Pa ja volim da pišem, uvek sam pisala, ali pisala sam za ličnu upotrebu, za nešto što je ostajalo u mom kompjuteru, a ovo se nešto desilo, prosto došlo je na red da mi utrče neki likovi za koje nisam ni znala da su tu negde, tako da sam ih skrojila kao da ih poznajem. Te kada je knjiga završena i kada sam videla to jeste nešto što može da ide napolje i što mogu da čitaju ljudi koji me ne poznaju i zašto nadam da će se dopasti ljudima koji me ne poznaju, onda sam poslala rukopis Laguni i Laguna je prihvatila da ga objavi. Knjiga Trkači na duge pruge nikoga neće ostaviti ravnodušnim, a sa glavnim junacima lako ćete se identifikovati jer je ovo pre svega velika oda snazi osjećanja. To su obični ljudi, ljudi oko nas koji trče na druge pruge, koji ne čekaju ni nagradu, ni aplauz, ni medalju, koji padaju, ustaju i jure ka cilju bez nekih posebnih zahteva, osim da imaju tu neku svoju malu privatnu sreću. O knjizi koja poručuje da nikada ne smemo odustajati od svojih snova, pored autorke govorile su Tamara Skroza, novinarka Nedeljnika Vreme i Mina Kebin, urednica Lagune.